I dobrodošli u Titanium. Evo danas konačno lep dan kad ćemo mi da radimo neki posao. Ali će vjerojatno da počne pada kiša dok se završi. Ali evo nam projekta koji nam upravo stiže, a to je Fiat Grande Punto. Dobar dan. Evo pre nego što komentari krenu kako je Nemanja loše parkirao, ja sam mu rekao da stane ovako zbog sunca. Dobrodošao, poštovanje. Bolje vas našao. Ženin auto. Evo mikrofon. Da, ženin auto, ajde da malo tu sredimo. Da može posle, da je više vičan kad ga ugrebe negde. Ali dobro, nije do sada. A dobro, mora nekako da nauči. E, ajde, Nemanja, da čujem. Šta kažeš ti? U kakvom je stanju? Kako se tebi čini ništa? Pa, već sam spominjao u nekim klipovima, baš je zreo za ozbiljno poliranje. Mm-hmm. Znači, ako se možda ne vidi, ja ga namjerno ga slikam na jedno 20-30 metara udaljenosti, da se ne bi videlo koliko ima tih nekih sitnih... nisu grebotine, kao aj ti to reci šta je to. Znači, pa to su sve neke... sitni risevi. Risevi, da. A koji svaka crna boja, naravno. I tako da je zreo za poliranje, mislim da će dobro ispasti. Jeste. Ne, ovo je sve generalno dosta blago. Ovdje ima malo nešto jače. Da. I ovo je dosta plitko, onako ne osjeti se pod rukom. To je nešto s parkinga, mislim da će se skinuti većina, vjerojatno. Hoće, jedan 90%. I farbali smo neke stvari, felone su okej. Mislim auto malo izgledati dobro. Super. Interijer. Pa dobro. Korektan, ali ima da se radi, da. Sedišta su prljava, ima da se radi. Jeste. Ima da se radi. Je li lepo izgleda auto generalno? Pa, kao cijelina je okej sada, znači, eto, taj neki black fazon, crne felne, crni je ceo, sad smo i te farove promenili. Ovdje ima malo nešto, osjetim izgleda malo lepalo. Kada je farba, vjerojatno, da. Dobro, to ćemo srediti. I foliju da ti stavimo za farove. Folije? Pa, aj tako baš insistirate. A mora kad su novi. Da sačuvamo te zamjenske farove. Mada su mi kritikovali što sam skinuo one fabričke, a stavio ove zamjenske, ali da. Dobro, ali lepo izgleda. Lepo. Mislim, auto generalno izgleda kao cijelina. Nema ništa onda štrči. Jeste. Nema šta. Ništa, to je to. Idemo mi, krećemo sad polako da ga spremamo, pripremamo, spolirat ćemo, ga očistimo. Pazite šta radite, ženi na auto, posle ne smijem kući da odem. Mogli bi da dovedemo ženu, da ona da finalni sud, da ona preozme aute, da ne bude posle. Jutro sam rekao, pa evo, gledaj sad kakav ja, a posle da vidiš kak će se. Da će ona da pogleda, ne bude posle, šta su mi ovu Titaniju uradili, tako da. Neće. Ništa, ajmo pustimo momke da krenu da rade, pa da vidimo kako će ti izgleda. Dakle, evo nas, sad smo ga oprali, izglinirali dobrim delom, ali ovdje dalje se vidi ovaj deo što se tiče magle. Čak i sad ako čujete, tačno se čuje kako je, kako se zove, još uvek hrapavo prilikom toga. E sad, ovdje konkretno mora malo jače da se stisne glina i malo više puta da se ponovi, da se malo više skoncentriše na konkretno to mesto kako bi skinuo tu maglu od farbanja. Šta je magla od farbanja? U stvari samo farba koja je pala na površinu koja nije bila namenjena za farbanje. Se zalepila malo za prste. I ovako sad u ovom slučaju, ovdje je sad skroz glatko. Osuši skroz, znači ovdje je sad skroz glatko gdje sam uradio, dok ovdje se još uvijek malo osjeti da je hrapavo tu još na tom delu ćemo malo odraditi. E sad, što se tiče same limarije, tek se sad vidi ono koliko je u stvari izgreban, oštećen. Ima ovdje stvarno baš dosta grebotina, ali su uglavnom sve dosta plitke. Ovdje recimo imamo primjer gdje je bila rupica od kamenčića, pa onda neko to pokušao malo jače da stisne, misleći da je prljavština, ali nije u stvari rupa. Uglavnom, ovo će se manje više sve skinuti, mimo rupice od kamenčića koje tu ostaju, ali ima ovaj auto da izgleda super.
Što se tiče limarije, kažem, to je onako dosta straightforward posao. Idemo, rotacijom ćemo ga proći kompletno celog, zatim ekscentrično i finish pasta. Mislim da će trostalo na planiranju biti dovoljno. Možda neki delovi malo ponovimo koji budu jače i zahtevniji. Tako da je to. Ajmo unutra da vidimo šta se tamo dešava. Evo, ovde unutra imamo našeg zaposlenog novog, koji je ovde na obuci. Nema plate za ovaj projekat. Može neka dnevnica, nešto. Šta reći ti da ovdje? Ja, evo, skidamo volan, pošto rekao sam već, ne znam gde sam rekao da na Instagramu da već, radimo i volan. Znači, preslačimo volan i preslačimo ručicu menjača. Evo je ručica menjača koju ćemo prisvući. Vi to ne radite ovdje, tako da nosimo na drugo mesto. I evo, volan, već smo skinuli ovaj airbag, malo smo se namučili, to je Radoslav se namučio. A nije tako, to je. Zajednički rad. Nema njajski, da. Zajednički trud. Namestio se ja. I volan, u stvari nismo obeležili, ali evo ga. Ima, vidiš. Ima on liniju, ali... Ima liniju. Rekao si da su ga malo omršili. Yes. Znači, ići će... Kad su se drugo volana radili. Ja mislim da je jedan zub kao meni. Jedan zub, da. Da. Ovako. Ali svako ko ima fabričko obeležavanje. To vidi samo da li treba taj džek još jedan da se skine. A, možda treba. Možda moraš njega skinuti samo pre toga. Samo da vidim. Ja dok se Nemanja tu malo pomoći, ja samo da prokomentarišem. Auto generalno stvarno super stanje, znači onda baš smo malo prekomentarisali kako je lepo očuveno ova plastika kao da je nova, bukvalno stvarno u ekstra, ekstra stanje. Pa ženi na auto, nema što bilo šta. Šta. Vozila i pre žene vozila baba do pijace, jel tako? Ovdje imao nešto zalepljeno, da li od navigacije, da, to smo skinuli, tu malo još ima lepka, to ćemo sredimo. Tako da to nebo generalno dosta čisto, ne smrdi auto, generalno stvarno u lepom korektnom stanju i skroz pristojan izgled. Tako da kad ga mi sredimo, i evo sad nema nje kad sredimo ovo, njima bude top. Mora žena, bude zadovoljna, nema. Srećna žena, srećna kuća, to je tako? Apsolutno. Radoslav zna. Naravno. Ništa, to je to. Idemo sad, Nemanja i ja donesemo ovaj volan na preslačenje, a puštamo momke da očiste ovo, da srede. Tamo smo i napravili mesta, lepo možemo, tamo ćemo ispolirati lepo sad i cajgere. Da, može. Tako da to sredimo, oni ispoliraju s polja, pa onda da vidimo kako izgleda auto kada je završeno. Biće super. Ajmo. I dakle, evo, Đole završava ovde masiranje limarije, znači radili smo konkretno ulubljenje koje je bilo na vozačevim vratima. Bilo je onako dosta vidljivo, to nema jest, nešto. Jest. Kad si uzeo auto, bilo ne, bio je, bilo već, bilo već. A, žena što nije, ne, krivimo. Nećemo, jedno, eto sad jedna mala digresija, kaže, dođe jedan klijent i sa čerkicom malom i kaže on, vidi, ovde nešto mi žena zakačila auto, pa ako možete to da ispolirate, tek mala, tata, nije to mama, to si ti zakažio. Znači, ćale, ono da prebaci na... Bilo je dobro pora. Da, bilo je ružno, znači, bilo je da se ispolira i da se izvuče, znači, yes. Da vidimo da je... Uspio je to da ispegla lepo. Jest. E sad, šta se sad ovdje dešava? Znači, on prilikom rada, ajde samo da vam ovako pokažem, koristi ovako ove poluge, koje služe za upravo ovaj tip popravki. Sa ovim se, znači, limarija se masira sa unutrašnje strane, gura se, nekad se vuče, sve zavisi od toga kakva je situacija, kako se može prići i sve ostalo. I kako se zove, ono što se dešava tu u tom slučaju jeste da na svim tim mestima gde je on masirao se pojavi kao malo uzvišenje. E sad, šta ćemo mi da uradimo da bismo eliminisali to? Prešmirglat ćemo ovaj deo, tamo da skinemo, ima tu nešto malo dubljih ovih ogrebotina. I onda kada ga prešmirglamo, ispolirat ćemo, pa ćemo da vidimo da li je potrebno još malo da uzmemo, da ga Đole još malo domasira. Mada bih ja rekao ovako odavde kako vidim da će ovo da bude tip top. Ajde da napomenemo da je ispod šine, ali tako? Da, jeste. Da je najnezgodnije mesto na cijelim vratima. Namučilo je malo, pošto je tačno tu ono ojačanje. Ispod ili gore to bi bilo dosta brže i dosta lakše. Jeste. Imali smo sreću ovde u ovom slučaju jer nismo morali da skidemo vrata. Da. Tako da, Đole, može da se šmirle? Naravno. Hvala. Sad ću ja da uzmem ovako. Konkretno. Znači, ovde radite sve. Sve. Ovo masiranje nije nešto što radimo, oni su... Na kraju možemo mali servis i usipati gorivo i vidimo. E, to.
Idem sa 2500-arkom, jer neću da idem sa nečim previše jakim, jer generalno što je dosta mekana limarija, to jest mekana je lakana ovom automobilu. Čemu Fiat je loša limarija? A nije loša, nego je jednostavno mnogo mekanije, ima mnogo razlika između oblika na Audijima, Mercedesima, Porscheima, je mnogo čvršći lak i onda je mnogo više s njim može da se radi nego na... Generalno ovim automobilima su dosta mekani i mora se bude pažljiv jer jako lako je probiti. E sad ovde možeš da snimiš ovo. Ovde se sad malo bolje vidi šta se dešava prilikom šmirglanja. Sad ja tačno sve te delove koji su izbočeni sam počeo da skidam. Znači ovo što je mat je sve bilo gore podignuto, a sad ja kako ga šmirglam, tako skidam to i idem na varijantu da ga poravnam. Tako da ću da idem na varijantu sad ono dok se skroz sve lepo ne zamatir i onda da uzmemo da ga šmirglamo, da ga ispoliramo i da vidimo šta smo napravili. Sad je to prešmirglano i lepo je skroz ujednačeno zamatirano. Sad ću da uzmem da ga ispoliram. Konkretno sa rotacijom mašinom i vuninim sunđerom. Da bi skinuo sve ove riseve. I onda da vidimo šta smo napravili. Da, ok. Ja mislim da može da se kaže da je ovo fabrika plus. Nema ništa. Imaš par sitnih riseva od šmirglanja mog. Znači moram ga proći još jednom, eventualno dva puta sa ovim. Ali nema šta. Odlično je ovo skroz. Apsolutno se ne vidi ništa. Kao da nikad ništa nije bilo tu. Tako da, eto, jedan lep primjer gde smo uspeli da sačuvamo vrata, da nismo morali da ih farbimo. Tako da, bravo, Đole, svaka čast. BMW je spreman. Ovaj? Malo smo ti nadogradili. Šalim se. A, uvidi ovo čoveče. Pa, mislim, da se vidi razlika kakav je bio. To onaj punto što sam dovezao. Nije. Nije? Nije. Pa nije. Ovo je čist punto. Odlično, odlično. E, ajde sad, pošto ja pričao u svim našim klipovima, daj ti svoj utisak ovako sad kad vidiš onako, ali iskren skroz. Pa iskren, evo, to sam sad htio da kažem, da ne glumim, sad ja tu, mislim, ne glumim, zaista auto izgleda mnogo sada bolje, ozbiljnije, ali ja sam toliko puta i gledao i vidio kako rade i bio tu i bio prisutan i ovaj, tako da ovo nije za mene nikakvo iznenađenje, zaista preporode auto i ovaj, auto dobija taj neki svoj stari sjaj, možda i bolje nego što je ikada imao, izgledao i imao taj neki sjaj. Naravno, vi ne možete da auto napravite da bude nov, kao što recimo neke tačkice od kamenčića, od buba, od čega već, ali kao cijelina auto je totalno nešto drugačije nego što je bio. Jeste, ne. Dakle, da svaka čast. Drugi je osjećaj sad onako to kad je sve lepo ispolirano skroz, kad dobije sjaj, totalno drugačiji utisak daje. I lepo se izvukao, nema šta, mislim, tako da nema šta.
Mislim, generalno, kao što i Nemanja sam reče, ono, ima tu naravno neke stvari koje mi ne možemo rešiti, ali malo to, apsolutno, sad odiše onako svežinom, lepim, da, sjajem, da, da, sve posebno ostalo. Unutra. Interijer da... isto takođe. Ajde, ja možem. Hoćeš da snimiš, da vidiš, u stvari, dobro, ti ćeš ovaj, totalno drugače, da. Sedišta, sedišta su bila prljava, iskreno, ali sad sedišta svežena dobila su, mislim šta su dobila, ali baš onako deluju čisto, uredno, sveže. Jeste, apsolutno. Sve plastike su, znači, matirane, onako fabrički, onako kako treba da... Uspili smo skinemo isto onaj lepak od onog držača. To me nerviralo mnogo, to me mnogo nerviralo i to sam ti bio naglasio da ako može i uspjeli ste. Jeste, skinemo to i sad sa presvučenim volanom onako izgleda skroz kompletirano. Kompletan. Malte ne kao da ste sjeli u nov automobil, tako da... Tako da, svaki čas. Nadam se da će gospođa biti isto tako zadovoljna. Ja se nadam, ma biće. Problema, ali dobro, ako nešto ne valja, tu smo da poprimamo. Nama je drago da smo se družili, evo ruke, uzdravljamo da je služi. Hvala na još jednom urađenom autu. Nemo na čemu i drugim. Hvala te se, nadam da se družimo. Baš, vidimo se. Pozdrav. Pozdrav. Moćete svi da vidite ovo što ćete moći da vidite. Onda, može. Ja sad pre nego što budete rekli kako je, pobegu mu je nešto. Dobro. Ček, sad sam se ispetljio. Ajmo još jedno. Ajde ti izađi jer sad ćeš usred klipa da uzmeš ti da ušetaš ka taman sve, ja snimim kako treba da dođe. Kakav si majstor. Ču malo je sa sprdom, možeš? Možeš.